Vi ste danas deci, da kažemo, održali jedan čas, možemo tako slobodno da kažemo. Pokazali ste im vežbe, ono što je interesantno i aktuelno, kada su oni početni trenizi, da kažemo, njihovom uzrastu primereni. Šta ste radili? Tako, pre svega se zahvalim Vrtiću na dobijenom pozivu da učestvujemo u okviru Dečje nedelje. Da pokažemo iz kluba, što sami ste rekli, osnove kickboksa, prilagođenje njihovom uzrastu. I da upoznamo sa sportom kickboks inače. Primetili smo ovde, deci se mnogo dopalo i ja sam primetila posebno devojčicama, je li tako? Pa jeste, da, delim ja isto vaše mišljenje. Sva deca su bila zainteresovana, vole da baci ruke, noge, nekako to je valjda u prirodi i devojčice su da veliko interesovanje su pokazali. Da li kada imate tako aktivnosti po školama i po vrtićima, da li vam posle bude i priliv novih članova u klubu? Pa da, kako da ne, sve to je u svrhi popularizacije kickboks sporta u Srbiji inače. I nam je veoma drago da imamo pozive ovako da dođemo u ovakvim grupama predškolskim i školskim da prezentujemo naš sport, jer oni su i naše nove nade, svakako, i u kickboksu i u bilo kom sportu. Hvala lepo i uspeha u budući. Hvala vama.